I dobar dan drugari, veliki pozdrav od tatka i sinka. U današnjem videoklipu pokazat ćemo vam našu novu igricu koju smo skoro otkrili, inače igrica je izašla pre 2 godine. Igrica je u pitanju, zove se Forza Horizon 4. Igrica takođe je za Xbox i PC. Pošto mi imamo PlayStation 4 i PC, nemamo Xbox, mi smo iskinuli za PC i sada ćemo pokazati kako igrica izgleda. Mi inače smo namestili u opcijama sve na medium. Evo, pokazat ćemo. Evo, kao što vidite, video, advance, ok. Evo, nama radi igrica na medium, to je trojka od petice, mogućih 5 podešenja što ima, znači to je sasvim ok, trojka, znači to je ono, da kažemo, normal. Inače, igrica je vrlo zahtevna, treba vam, boga mi, poprilično jak računar, sigurno nekih, sigurno 500 evra, da ne preterujemo, a otprilike naš košta tako negde oko 600 evra. Inače, naš računar u pitanju je quad core, imamo 16 GB DDR4 memorije, unutra je 4 GB grafička kartica DDR5. Evo, pokazat ćemo vam naše kućište, zaista je odlično, vidite, ima 2 RGB svetleća kulera, odlično je kućište, Ryzen procesor, kao što smo rekli, ali da mnogo ne davimo, evo, pokazat ćemo vam zaista kako izgleda video igrica. Izvoli, sinko. Sada će sinko ući u igricu. Sve preporuke za igricu. Inače, planiramo baš zbog ove igrice i Truck Simulator 2 da u što skorije vreme kupimo volan. Pa za nekih 15-20 dana nadam se da ćemo kupiti volan. Pa ćemo snimiti klip. Unboxing. Tako je, bravo Ninja, unboxing i o volanu. Što se tiče volana, imate raznih volana, tipa cene se kreću od, ne znam, 5-6-7 hiljada do 40-50 hiljada, zavisi koliko ljudi imaju para da priušte da kupe. Ali svakako kad kupimo volan, snimit ćemo, pokazat ćemo, obavestit ćemo vas. Da. Evo, trenutno se igrica učitava, kao što vidite. Da, tako je. Skoro smo kupili i ovaj Tesla televizor, odnosno nama služi kao monitor, zaista je odličan. Imate klip i o njemu. Ostavite like. Subscribe isto, zapratite nas. To nam puno znači. Da. Evo, igrica se trenutno učitava. Da, dođemo što pre do 100 subscribera. Bravo, bravo, sinko, tako je. Igrica je, ljudi, zaista, mnogo je dobra igrica, odlična je, stvarno. Ali kao što kažem, treba će vam jači računar, tako je. Evo ga naš automobil, za početak izabrali smo Audi. Evo kako izgleda igrica, pokušat ću da vam pokažem što bolje. Evo, promeni malo kamere da vidimo. Evo. Kao što vidite, imate kameru tako i iznutra. Da, ima i ovako. Tako je. Da se vidi napred samo prednji deo. Da, i to je to. Ajde malo provozaj da vidimo grafiku. Nadam se da uživate u grafici, grafika je zaista odlična. Ajde da bi igrali na high. Treba vam sigurno grafička kartica, barem od 6 ili 8 GB. Da. Evo sad sinko vozi. Bravo, bravo sinko, odlično vozite. Malo iču ka kola, ali nema veze. Grafika je, kao što vidite, zaista vrlo dobra. Odlično, podsjećam malo na Gran Turismo. Evo, 140, već idemo 150, 160. Može to do 200, ali ja ne znam zašto. Tako je. I, dragi gledalci, nadam se da vam se svideo naš novi klip. Veliki pozdrav od tatka i sinka. Ostavite like i subscribe.
to bi bilo to do sljedećeg videoklipa. Pozdrav, čao! Ćao!